Zdravo svima, LPS Little Wolf ovde i sigurno se pitate zašto gledamo sada u veš koji se suši. I zašto ja ne snimam moju maskotu. Evo sad ću da vam kažem zašto. To je najbolja vest ikada koju ikad mogu ja reći. Moj bože ljudi, možete li da verujete da ja sutra idem u Srbiju, jaj! Znači, preterano, šta je ovo? Preterano sam radosna. Jedinom se, ali preterano sam radosna. I, znači, sad su mi svi LPS spakovani, znači sve mi je spakovano. Znači da. I mnogo sam, znači, pre mnogo sam uzbuđena, ali ne mogu sad to pred kamerom da pokažem, jer ako ja to pokažem, slomit će mi se i telefon. znači, ljudi, ne možete da verujete da ja sutra idem u Srbiju. Znači, kod mojeg kućeta, kod moje bake, deke, ujke i kod mojih svemnojih LPS-a i LPS kućice. To ako ste videli se mrda, to ja skačam. Znači, ja sam mnogo uzbuđena. Evo, na primjer. Čekajte da upovim sve to. Evo ga moj divni krevet. Marama. Znači, ovo sam sam prklopila nešto. Evo, ja sam sad na krevet. Oh god. Znači, ovdje su mi sve LPS stvarčice. Znači, mnogo bilion ih ima. Znači, ima još. U jednoj torbi, znači, ovo. Nemate pojma koliko ima, slušajte. Znači, nemate pojma koliko ima ovdje. Ovdje je celo, znači, celo ovo je popunjeno. Znači, ima još, plus još ima. Znači, možete li vi da verujete koliko je LPS stvarčice? Ne možete, očigledno. Ok, sad ću da vam pokažem moje stvari. Moram da idem u drugu sobu. Ok, ovdje je mračno, spuštena su roletna zbog vrućine. Bum! Ovdje je mamina i tatina soba, znači bol. Znači, ovdje su stvari, evo ih. Ovdje znači ima i druge opije stvari, ovdje ću sad nam... Maska za spavanje, još stvari. Plus, ovdje još stvari ima. Tu sam. Sam spustila sad kameru. Plus još ovo. Znači ima još dole. I plus još ove stvarčice koje se nose kao odeća. Znači možete li da verujete? Ok, ovdje ne možete da verujete što mi se stoji. Ovdje mi je sva LPS odeća, znači sva LPS hoći i LPS neke stvarčice, znači biti ovdje fen, onda ovaj češalj, ovo onda kako što se dobijalo, znači, ali bukvalno su manje više sve stvarčice, znači vidite. Sad možete da vidite, tek sad možete da vidite koliko ja LPS stvari i stvarčice imam. Mnogo. Pa pitajte se, pa se sad zapitajte kako ja sve organizujem pomoću serije i to. Slušajte, sad za seriju, znači serija Ukraden život ću snimati, znači Ukraden život ću snimati najverovatnije tamo, a ako ne budem snimala nemojte da se ljudite. Znači ja ne znam stvarno, više nema uopšte ideja za tu seriju, ne znam što može da se dogodi. Znači LPS Aleksandra mi je predložila isto nešto kao, ne znam šta je bilo ono, kao šta da se dogodi, znači... Ali, i sviđa mi se ta ideja, ali opet ne znam, treba mi još ideja, znači, ne znam. Sad ću da vam pokažem da su moje opjesi. Ok, ova torba je ogromna, znači, ubiš. Tu sam stoje sve moje stvari mamine, znači, ja idem sa mamom. Gdje je stavila LPS-a, brona? Čekajte, moram da je pitam sada. Čekajte, mama. Ljudi, vratila smo se u sobu, znači, ovdje mi je rekla da su, ja sam se isto osjetila. Ovdje u ovoj kasi. Evo ih na dnu, znači sad ako izvodim ovo na priču smjera, tako da moram da vam ih pokažem, izvinjam se, ali da. Znači ima bum stvari. Evo ih. U ovom su znači. Znači ovom neka kesa, znači evo ih se stvari iz ovo. Ima još, znači mnogo stvari. Naprimjer, evo što mi je došlo prvo na ruku ovaj radio. Onda ovo, znači ja sutra idem i zato sam morala sve danas, ovdje. Sutra ujutru idemo, znači rano,
Ne znam nekako tačno sad, ali idem rano, znači možda se stigne, evo ga moj rajf. Koji neću stane, ne bi da lice. Onda imamo neki dijamant. Malo je mračnije, ne znam zašto, ali mračnije. Prvo ću da otvorim terasu. Imam ovako, ja se ovdje uvijek igram da nije lice. Ovako ću se, ovako ću stavim, ovako ću da zatvorim, onda uvijek idem dole, znači tako se uvijek igram ja. Bi to. Evo. Ima li nekog ovdje na polju? Zdravo. Na polju ima nebo i sve drugo. I neka deca čujem. Vidim. Gdje sad ćemo uđemo? Mislim, toga mam nije ušla. Ok, evo ovdje mogu odmah da vam pokažem. Možete da vidite kokera, znači ona koker španjela. Evo ga. Koker, nema što drugo može se vidi. Ne znam da li može šoha da se vidi. Šoha je negdje na dnu, zamislite. A, vidi se ova maca. Vidite ovo. Znači, da, svi smo tu. Evo, prosto su mi tu. Stvari su mi tu, stvari i tamo, znači sva sam spremna i ujutru krećem, jej! Zamislite, najvjerovatnije ću snimati ujutru, čim ustam, znači ovako. Ćao svima, bla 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 bla, znači da, to moram sve da ih vratim. Nemam brži način, moj moć. 3, 4, sad. Dobro. Pa ljudi, to je bilo to. Znači, ja ujutru idem. Ja dočekam. Mnogo smo uzmuđena. I imam mnogo se rada. Znači, kao što sam rekla, najvjerojatnije ću snimati ujutru. Pre nego što krenem i to. To je najvjerojatnije. Ne znam što mi još da reći, ali najvjerojatnije ću snimati. I... Ćao! Vidimo se kada... Valjda ujutru ili se vidimo kad budem stigla tamo. Ćao!